liikkuu horrorfilmoilla. Kukuruz je isto nastradali, ajde, on je malo blaže prošao u ovoj oluji nego suncukret, a suncukret mislim da je šteta, da ne kažem 100%, ali 90% jeste. Došlo nam je otprilike mjesec dana pred žetvu da, to što bi rekli, stavimo u ruku taj proizvod i na kraju se desilo ovo što se desilo. Đubrivo je imalo visoku cenu seme i sad još plus ako ovdje ne izvučemo nikakav materijalni dobitak, onda ćemo biti u velikom problemu. Da nije bilo pomoći, jedino mogu si da izgubiš glavu, to je letelo na sve strane, znači ništa nije moglo da se spasi. 10.000 evra samo da se popravi, a da ne računam štetu u proizvodnji. Poljoprivreda se ulaže mnogo, skupa đubriva, skupo sve, sistemi, sve skupo, a ništa, godina ko godina, vreme okrenulo se sve. Ako nastavi, ne dobijamo nikakvu pomoć i mi će da ostavimo da radimo to.